Nema ništa od venčanja. Snežana Đurišić veliku pažnju javnosti privlači svojim trenutnim ljubavnim životom i dešavanjima iz istog. Ona je s uglednim ginekologom i akušerom doktorom Vanjom Miloševićem. Pevačica se sada rešila da stane na put svim natpisima pa je otkrila pravu istinu u njihovom odnosu. Na pitanje kako bi opisala njihov odnos odgovorila je sledeće. To je moja privatnost. Javnost mi je da samo oboje smo javne ličnosti, ali granice postoje i ja ih neću preći. Da li planirate da se venčate? Mi smo odrasli, ostvareni ljudi, skladno funkcionišemo i smatram da je to najbitnije od papira.